Jesmo krenuli. I ti se namestio, a? Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas, specijalni gost. Gospodin Savo. Ili Vaso. Ne, Vaso ne drugi. Vaso ne drugi, da. Ali mene možeš istisniti. Hitman, je li tako? Da. To je koji iz onog filma Ubica i to. Tako, iz igrice. Tako su me nazvali. Ja ti se, brate, ne osjećam tako, odmah da znaš. Dobro, a prezime, izvini. Lazić. Ti si iz Crne Gore, a? Ja sam s Kosova rodom, ali sam ti iz Crne Gore. Kad me neko pita, ja kažem zato što sam polušan. Majka mi je Crnogorka, otac mi je Srbin. Mislim, to je, ajde, za mene manje više, sve isto. Ono, da, to su isti ali narod. Smo došli s Kosova u Crnu Goru, tako da sam ti odrastao cijeli život u Crnu Goru i tako se i osjećam. Pošteno. Nalazimo se na Keju u Zemunu ispred restorana Đurđija i stavili smo gruzinske kape koje nose često gruzinski borci, tako ako je. Ne i non stop. To znači da znam urvat, brate. Da, ja ne znam da rvam, ali znam da klopam. Ja hoćeš me nauči da rvam, a? Hoću, a ti mene nauči da jedem, ali mislim da i tu mogu da pariram. Pošteno. Ostanite uz video, idemo na klop. Lepo ti stoji, a? Če, brate, gledam sad, mogu sam, brate... A sam ti iznenadio s kapicama, a? Ja ne mogu jer... Uglavnom, nalazimo se u gruzinskom restoranu, ovo je jedini gruzinski zvanično restoran u Beogradu, za šire ne znam, i zove se Đurđija, ili ti Gruzija? Đurđija. Da. Tako da, eto, nadam se da se nismo pokajali. Najviše sam izabrao je restoran zbog gospodina, hvala, zato što rva i imamo ove kape i sve, a generalno i zbog žene jer je ona iz okoline. Čekamo konobara pa da vidimo šta se dešava. Meni do Đurđi. Tebi je do... Koliko? 3000? A ovo malo sam slago da je zbog tebe ženo, ali... Dobro, to je taj dio svijeta. Da. Za nas. Kakav se cigarama ili konzumiraš ili sportista, a? Ne. Dobar dan. Dobar dan. Je li na srpskom ili? Može i na srpskom, može i na ruskom, može i na engleskom. Ja ponimajem sjo i sjo možno. Sjo možno. Da. Želite? Hvala puno. Ovo je naš meni, ovo je naš pićovnik. Aha, dobro. Šta si, za čim si? Nešto kratko, može, ne može? Brate, ja ti alkohol ne pijem za njih 7-8 godina. Onda ću da ispoštujem gospodina. Što se meni tiče, velika voda i limunada, ne znam, može ti... isto. A? Eto. Pošteno. Ajde da se onda poštujemo, tako. I da vidim šta ima na meniju. Ženo? Ja kasnije. Ona će kasnije. Hvala vam puno. Hvala. Možemo sad da skinemo ove kape, a? Možemo. Vruće. Je li ima neki gruzinski čaj, a? Potrebalo bi. A ne smijemo na sto kapemo to. Ne, ja znam da su gruzi stavljeni. Stavi tamo, a? Stavit ćemo, ja tu na stolici stavi. Aj, bačit ćemo ih ovako. Kako si mi, burazer? Dobro. Ti kako si? Ne žalim se. A? Ne žalim malo se. Malo vrućina, ali je dobro. Pa, kad ima ako klima i kad sednemo. Pa, znaš da bi spavao po cijeli život ispod klime. Pa, mi spavamo ispod klime, ja bez klime. Kad pređe ja 22, ja samo stavim na 22. Normalno. I to je to. Tako je, da se izjednaču, da se ne znojim ko đavo svaku da. Noć, kunem ti se. Inače, ako se pitate zbog čega je Sava ili Savo. Savo, gost kod mene. Pre jedno godinu i pol dana otprilike mi se javio na Instagram i rekao da me prati. Generalno tad smo snimali samo pse i sam je vlasnik pitbula. Tako da generalno smo se na tu stranu spojili i ja sam čekao idealan moment da ga pozovem u goste i evo, otvorili smo foodcast i to funkcioniše kako hvala, treba, tako da, hvala, bato moj, dobrodošao. Da vas, da vas, da budete naš. Ti si u suštini baš pravi profesionalac, kako to ide MMA, UFC, kako je to? Pa, on, ajde sad da krenem ovako, nekako, da posložimo to, ja sam ti još uvijek aktivni takmičar, dobro. Znači još uvijek imam neka takmičenja, bavim se... Borim se, treniram, ali moja najveća strast je trenerski posao. Aha. Ja sam, to je moja neka, ono, moje neko opredeljenje i izabrao sam to da edukujem mlade ljude, ili ti stare ljude, starije. Su joj stari, koji su godište? Ja sam 88. Proto godin danas stariji od mene. Znači, ono, otprilike ima svakakvih, ima i mlađih i starijih. Ono, trudim se da prenesem znanje, to mi je, dobro. I to me najviše, ono... A koliko si imao borbi do sada? Ja mislim da je 17-18 borbi, tako. 11-6.
Dobro. 11 pobjeda, 6 nokaut ili kako ocena? Da, bilo je i ono, i nokauta bilo, evo zadnji je bio nokaut. Zadnji je bio... Kad si imao zadnji meč? Zadnji meč je bio prošle godine u septembar u Puli. Eto. Arena Pulska je bila, to sam morao da radim, nekako mi je bila, ono, iskreno ti kažem, želja, pošto je bilo u areni, pa ajde, znaš, ono, kao gladijatori, arena, cijeli život gledaš neke gladijatorske filmove, ložiš se kao dijete na to, aj kao da vidimo kako je nekad prije, ne znam, hvala puno, prije, ne znam, 2000, 3000, 4000 godina, kako je bilo kad su ljudi u arenu ulazili da ih gledaju, kada se bilo. I eto, to mi je bila motivacija i radio sam taj meč tad. I išao u moju korist za 18 sekundi, tako da... A dobiš više keša kad pobediš? Uvijek ti je tako, uvijek ti je prvo imaš bazno plaćanje, znači dogovoriti se koliko je fiksno za meč, i idu bonusi za pobjedu, za plus pobjeda, i imaš, na primjer, ako je borba večeri plus, ako je knockout večeri, ako je submission of the night završnica, sve ti se plaća. To mi se sviđa. Tako da si sam sebi prepušten. A kategorije, da mogu ja negdje dođem u tu neku kategoriju? Može, teško uvijek. Može. Sad me skoro bio neki iz Beograda, podigo me na ono single leg i sve srušio me dole, popizdeo sam. Koji bre? A ne bi to neki mač. Ima 2-0-7, bravo, nisam mogu da ga dovati nikako, razumeš? Ali evo veze, možeš me naučiti nešto da mu vratim. Može. Makar neki ujeti udarac. Ti si mene za sat vremena dosta naučio psima, ja te mogu naučiti najmanje što mogu, brete, da te naučim single, double, da ih dolje izuvamo. Dobro, može, pošteno. U suštini, konobarica je otišla, sad ćemo morati ponovno da je cimljeno za uručivanje, ali tamo da prođemo kroz sam meni. Možda smo mogli se prepustimo konobarice pa da ona piči. Možda ona da nam kaže što da idemo, a? Možda, kao oni najbogatiji ljudi, no brate, uvijek kad dođu oni bogataši, kao šta ćeš da mi preporučiš? Ta je priča, vazda, znaš, ajde preporučujem. Ja nisam nešto bogat, ali volim da mi preporučuju. Normalno. Pa ništa, ajde, ima jagnjetina koliko vidim, ima šta je o hinkali, čkemuri, tabaka, piletina, reci ženo. Ljuljak kebab uzim. Ljuljak kebab. Ljuljak kebab. To im je specialitet, pa je. Ima... O džahuri. Zovite. Pa mi se malo ne snalazimo ovdje, ali bi krenuli što bi se reklo od početka pa nadalje. Važno, od neke čorbice, predjela, glavnih jela, šta preporučujete? Od čorba preporučujem harčo ili harčo sa orasima. To je inače njihova goveđa čorba, to u stvari nije čorba, to je harčo. I unutra ima, kao što znate, dosta kinza. Kinza je korijander. Gruzini dosta koriste nara, peršuna, mirođije, oraha. Imate harčo sa orosima i običan harčo. Ako biste volili nešto pileće, to je čihirtma. Čihirtma je pileća čorba sa svežom nanom. Češ da ti kažeš meni svejedno šta god donesi, meni ovo jagnjeće nekakvih čorba. Ne, odličan ništa, je čakapuli i odličan je harčo sa orosima. Aj to s orosima, a? Ja bi to s orosima, odmah mi je to opalo na može. S orosima i neko predjelo, sad ne znam kako to ide, da se nešto seče ili... Imate badriđani. Badriđani su vam plavi patliđan uvijen sa pastom od oraha. Imate pkhali. Pkhali je sav od orha, s tim da u porciju idu tri kuglice. Od te tri kuglice jedna može biti sa spanaćem, druga može biti sa cveklom i treća može biti sa prazilukom. Odlična kombinacija badriđanija i kućmaćija. No, složite se ga i kućmaći i badriđani, sve to naslažemo. I uz to može da ide Đorđija hleb. Naš Đorđija je hleb veoma sličan pokači. Premazan je sa maslinovim uljem, svanskom solju, belim lukom. E čekaj, li ima ono kao brod, ono ženo što smo to jeli? To je hačapuri ađarski. Eto. To je hačapuri ađarski. Hačapuri ađarski ide sa presnim jajetom, jer je sva poenta u tome da Gruzini, Rusi to u obliku broda je, kida se sa strane može. Hleb, umače se sa jajetom i sa sirom. To. Može to za predjelo, kasnije ćemo nešto za glavno ili iskombinujete i to je to. Baš. Hvala vam puno, veoma ste ljubazni i profesionalni. Hvala puno. Svaka čast, gospođa, brale moj, kao da čita, a ne iz glave. Ništa, mislim da je video jako lepo počeo, s tim da nismo dobili limunadu. Nema veze. Ali doće, ima voda svakako. Ostanite uz video, čekamo sve to što je gospođa naređala, pa da probamo po prvi put gruzijsku hranu. Biće ovo zanimljivo i lepo. I ovo naš ko nosi? Čobani. Ovaj. Čobani. Ja znam da nosi onaj što se tuko sa Megregorom. Kabib. E, taj, jel on isto iz Gruzije? Nije, on je iz Dagestana, to nije ti on daleko čobana. Nije, a? Jebo, on je rođen isto gore, ono, na brdovito. Deluj mi nizak, ili više tebe? Niži od mene, ali sa meni imaš. Da bi ga klepi od gore, da. Izvolite, ovo je harčo sa orasima
i on je zaista poznat po tome što ćete osetiti jak ukus kinza ili ti korijandera. A, korijandera. Užasno specifičan za Gruziju i blago pikantan. Hvala vam puno. Hvala. Hvala. Ima nekog mesa unutra? Ima govedina na parčićima koji mamuka sprema naš gruzijski kuvar. Molim te, ženo, priđi da promuckamo samu čorbu. Deluje da ima paprike, evo ga i meso, evo ga i oras, kao što možda vidite, fino deluje. Prijatno, šta ti kažem? Hvala, takođe. Baš se začinima, je. A ješ čudan ukus, baš? Baš čudan. Kude sičeta ima? Oras i na sitlom, a veno ko zakoljivo. Vidi. Koliko bi ja ovo usporedio, neka kao paradajz čorba sa dosta drugačijim začinima, lepim mesom i orasima. Bukvalno, kao da je neka riblja čorba bez ribe, nego s nekim mesom drugim, jeli? Nešto tako, jeli? Gruzijska čorba svakako. Gruzijska riblja čorba sa svinjskim mesom. A baš je kiselo kasno. A snimi ljudima da vide i tvoju čorbu, da ne misli ljudi da ne jedeš. Kako me smarali za to, kao ono, brate, ženi nisi ništa uzela. Da, kao, kad ona jede, kako te nisam, ote, druže. Au, rale moj. Žena je više nego sremac. Ma vidi, ljudi ne razmišljaju. Sada neće da prikazuje. Nije ljudka. Malo, jako. Malo, da. Više si kiselina. Da. Svakako, čorba top. Čekamo hačapuri, ako se ne varam. Ostani tu z video. Po ađarski, to. Hačapuri ađarski, izvolite. Hvala puno. Oprostite, kakva je čorba bila, nisam... Meni vrhunska. Ja sam sve pojeo što bi se reklo. Odlično, hvala puno. Kao da ima nekog malog sirčeta i dosta je čudan ukus, to je vjerojatno zbog tih začina i svega. Upravo tako, naročito zbog kinza, jer harčo ne može biti harčo bez... Njega. ...korijandera. Ili što Gruzini zovu kinza. Kinza. Tako je. Koji Japanci, evo tako mi nekako deli jezik, ha? Kinza. Ovo vam je kućmače, vidjet ćete da ima dosta peršuna, nara i oraha. To se džigerica prvo skuva, ohladi se i seče se na sitne komadiće i meša se sa začinima, orahom, narom i peršunom. Aha. Super. Ovo su paleta gruzinskih sireva. Ovo je meretinski i ovo je surguni sir. Kao što sam i pre rekla da je surguni sir baza za sve ostale sire. A od čega je sir? Od ovce? Od mladog kravljeg mleka. A krave? Ovo je badrđani. Badrđani su plavi patliđan ubijan sa pastom od oraha. To je pkhali. Pkhali je napravljen sav od oraha, s tim da je jedna kuglica sa prazilukom, treća kuglica sa cveklom i treća kuglica je sa spanaćem. Aha, super. Tačno se vidi i po bojama. Hvala vam puno. Hvala i vama. Hvala. Obato moj, hvala. Oho, kakva hrana. Meni ovo izgleda planinski. Pa izgleda u fulu, e. To je sa džigericom, a? E, volim ja džigericu, jes. Što je ludilo totalno. A, vrati, ja sam sa džigericom baš slab. Jel? Ali možeš slobodno da staviš. Evo ga. Ti još? Nemoj. A? Za svaki slučaj. Da probaš prvo pa onda. E, ima svega, da. Prijetno. U vruće. U močiću, e. Vidim da ima sira dosta. Ja sam nekom režimu, ne smijem hlebi to ugljene hidrate. Verovatno znaš. Gdje, brate, ne, prepostavljam da je to to. Da, kako se čini si probao? Meni je ovo brutalno. Evo, kune ti se. Džigerica s orasima. Ako ne voliš, neće ti se sviđati. Pa vidi zanimljivo. Ima je tog nara. Meni ja zbog toga sam najviše. Ali ne miriši mi toliko na džigericu. Samo teksturu ima džigerica. Ne mogu reći sad da me nešto oduševljava. Džigerica kao džigerica, nisam ljubitelj. Ali je ukusno. Iskreno. Jes, jes. Ajmo sira. Ajmo samo na ovaj ukusno. Kad sam tražio meze, ja sam mislio biti malo nasrckan i sve, ali ovo je skroz drugačije. Kod nas tako ne radi meso kao kod vas. Kod nas pršuta i sira, a, maslina. Da. Tonu. Leba je. Epa, tu ti pogrešio malo. Šta, ne smem da seče? Pa zato što sada ovaj sir izađe. Neka izađe, pa šta, pa neće otići, ne znam ja gde. Dobar ovaj sir? Dobar. Mm.
može li munja da jede koliko mu daš? Bukvalno, dok mu daješ, samo da trpa. Samo jede, brate, dok ne eksplodira. Ovo mi je fora s ovim narom, Nar, kao nar mi je zanimljiv, jedino ne volim da ga trebim. Vjerojatno ima neka caka. Ima, kad imaš mamu i ženu, daš njima i ona ti ono to može, sve, ona ti sve to odradi i dođeš sa samo kašikom i jedeš. Ja. A, vi Crnogorci sve prepuštate ženama. Ima li, evo ovako jedno pitanje, može li? Ajde. Ima li iđe na ovom dijelu svijeta da su kafići puniji i da ljudi manje rade, a da ima više para? Evo, razmisli. Da. Ako mi nađeš neđe, pričam Crna Gora, Srbija, Bosna, da. To tu. Da, ja jedno radni dan, 12, jedan on puni kafići, brale. Ja, evo ti pođi da smo šeli, pa evo i sad se prolazi opored Kija. Da, puno. Ima ljudi. Da. Ima li brate u Švedsku i u Dansku? Ima. Nema li se prazno. Ali znaš kad? Vikendom. Vikendom, i to možda. Nema šta zanimljivo, to treba proučiti, Ajmo šta se dešava ovo, generalno sudimo Orasa, evo. Suđe. Nar i Oras. Ovo je patlidžan, da, to je rekla. Patlidžan punjen s orasima i s nečim još. Sirom ako ne grešim. Ba, nešto, nema sira. Nema. Kako ti ovo? Za sada... Zanimljivo. Ajde ima kuglice, sad ovo ćemo morati na pola da možemo da probamo. Ne moraš, brate, no koju uzmi koja ti se sviđa. A nema veze, ovako ćemo. Boga mi, zanimljivo izgleda. Hvala vam puno. Hvala i vama. Hvala. Hoćeš probati ovaj hačapuri? Ne, brate, hoću za one kuglice. Kuglice, ne mogu se trpati ljebom nešto. Takav sam mislil, ja sam morao zbog emisije da probam, znaš. Da probaš ljebom? Da. Inače, ovako nikad ne ideš, a? Ne. Ozbiljno? Ozbiljno. Ja ne volim, brate, ni u pljeskavice, ni ono, ništa, ovaj, somune i ono, ništa ne mogu. A dobro, s pljeskavicom baš ono, kad je kupim u fast foodu, moram je pojesti. Dobro, moram pojesti njim, ali da sam ljubitelj, neki nisam. A dobro, sportista si, brate, sportista. Ali rižu sve mogu. Ozbiljno. U sve, sad rižu, tonu, riže, ne znam se čime, i kikiriki putar. Ajde, prvo malo ovoga. Ajde, ovo. Daj da pravam ja ovo. Generalno ovdje nema mesa. Ima začina, ima nečega, svačega. Cvekle, ovoga, onoga. Nije moja šolica čaješka, bi se reklo. Ali, i prijatno me znala džigerica. Mene. Sir iz zuba, tu nema šta. Ali, od svega ovoga, šta bi ponovo naručio, je sve hačapuri. I sir. A ja, Eto. Ovo bi naručio i sira. Ženo, odakle da kidam sad za tebe? Meni sve jedno, ima tu sve. Ja biš malo samo da umočim, pa da čekamo nešto od glavnog dijela. Sprinter. Da. Jel' tako? Mhm. Sprinter. 100 metara izuje i to je to. Da. A sidi mi je puno masno da nema dalje. Ovaj mi je top. Bolje mi je ovaj od mlado. Eto. Tebi? Meni mlad bolje. Bolje, a? Ja. Kako ti se čini kao gost? Meni je top. Top, a? Ali zanimljivo nekako, nisi mi miran, nego imaš neku onako ravnu energiju, naš pričljiv si sve, ja sam očekivao, borac ovo, ono, istetovirano, što se svi tetovirate? Pa ono, nekako ide ta priča, znaš, da ono da su stare te neke priče vezane za ratnike, da pred boj, ono, znaš, ako si gledao, na primjer, svi volimo ko muškarci, onaj film Hrabro srce, Braveheart. Da, ko kad se mažu. To ti je ono uvijek bilo pred ulazak na bojno polje, borci ili ratnici stavljaju neke ideje. Se mazali, se krvlju 100%. Tako, s nečim, šta god. Škoti su se nekim plavim bojama mazali, ne mogu se sjetiti sa čime, ali... Vjerojatno je to neki genetski inženjering koji je ostao od tih koljena do dan danas i onda tako. Ženo, mogu sam se ja istetovirati. A? Samo tetoviranje, vjerujem mi, nejako. Stavim ko Tyson, brate, ono pričeš. A, ono ođe, a? Hvala vam puno. E, a recite mi, jel bi možda mogli neko vino da nam preporesi za vino?
Ako ćeš ti da uzmem, ja ću tebe da ispoštujem. Nešto malo, neku čašu vina, neku čašu. Ali meni baš malo. A neku muzejsku vino. Imamo čaše vina, sad mi recite da li želite belo, crno ili rozé. Crno, slatkasto. Meni crno. On će crno. Crno. Onda za belo slatkasto to može da bude cinandali, pošto u Gruzini po starom načinu njihova vina stare u ovim amforama. Te amfore zakopaju u zemlju i tako će vino stariti. Super. Za vas crno vino, da li želite slatkasto, da li želite... Može malo slađe i baš malo da ga, jer... Malo slađe i vidjet ćete da su njihova vina mnogo drugačijeg ukusa, da je procenat alkohola od 12 do 14 kao kod svih, ali sam ukus vina je mnogo blaži. Možeš jedna čaša vode i to je... U flašu, izvinjavam se. Crno slatkasto. Možda, kinza marauli, možda? Kinza marauli. To, može. Hvala vam puno na svemu. Ostanite uz video. Ali smo naručili i rogove neke. Hvala puno. Gruzini iz rogova piju vino i piju na eks. U drugačijem smislu prosto nema. Ovde je i ovaj nož. Ko ne pije na eks, da ga izbodete odmah. Gruzini nikada ne, kažu da nikada ne vade do kraja. Tog trenutka kad se izvadi do kraja, kažu da mora... Da, nemojte da ga vadite. Ne, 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 ne. Odložite oružje. Hvala vam puno ako na svemu. Pijuckate vino, kad god... Hvala vam puno. Možda smo mogli kape da vratimo, a? Ajmo, vraćamo. Vraćaj oružje. Kad već od početka radimo da radimo kako treba. Nemoj da vadiš, alo? Do pola. A do pola, a? Smo se tako dogovorili. Do pola. Da. Evo. Hvala vam puno. Hvala. Na zdravlje. Na zdravlje. Ne znam kako se kaže na gruzinskom. Možemo mi kao vikinzi, skol. Skol. Skal. Skal. Na zdravlje te nacvale. Jaka fora. Jeste i da znate da nazdravlje garbi mažos na gruzijskom se kaže. Hvala vam puno. Hvala. Jesi popio ovo sve? Jesam, brate. Jesi stvarno? Jesam svega mi. Jorko, da probam, rekao si da ne smiješ. Sramota me bilo da ne bude, brate, ono, kao ti piješ neksa, ja jaja. A ispustio si, bato. Nadam se da te ne radi alkohol na agresiju, a? Ne, brate, vidim, ne radim jer ga ne pijem za njih 10 godina. Opušteno. Sada dolazi, ovo je naša kobasica sa narom ili ti kupati. Aha. Ovo je što Gruzini zovu svinski vrat ili svinjina šeji. I ovo je salata sa narom za koji minut dolazi i hikali. Hvala vam puno na svemu, ništa nisam razumeo, ali sve mi jasno. Evo možete oponeti. Baš. Hvala puno. Hvala vam. I kako Gruzini jedu hinkali? Nikada uzimaju za vrhove nikada ne jedu. Ostavlja se. Ostavlja se, tako je, mali prorez ovde na sredini i prvo isrču taj sok koji je unutra i posle toga... Jesi to jede prstima ili... Prstima se jede. Pošteno. Prstima se jede, možete da probate ovaj naš sos koji je na bazi pavlake i majoneze. Hvala vam puno, sve veoma ste ljubazni po 10. put. Hvala. Hvala. Konnichiwa. Meso i krtola. Vidi, ja bih krenuo od ovih dumplingsa. To mi se svidjelo kad sam jeo u japanskom restoranu. To. Nekako bi od blažeg da krenem. A ja ću puši se vruće. Mesina. Sada pođe. Misliš, a? Vruće, da. Baš. A treba da kupiješ to sve. Ja sam ženom profesionalizam. Jel to neko, brate, vojvođansko jelo ili generalno ovaj to svoje? Pa mislim da je vezan usko za Vojvodinu. E, zato nisam ni... Gospođa je rekla da se vrh ne jede. O, brutalno, probaj mesa. Ovo je rekla vrat da je, a? Da, baš dobar, morao sam vrat, volim vrat isto. Možemo da vidimo i presek, ženo. Baš dobar. Dalje, sočno. Ukusan. Pa, boga mi deluje fino i začinjeno. Znači, ukusno. Ajde. Baš dobar ukus. Nije agresivan. Sočno. Sad znaš kao da smo neki kritičari za hranu. A kaka kritičar? Ono, brate, nije agresivno, znaš? E, ja znam, samo sočno i ukusno i lepo mi, i to je to. Daj mi dedu. A ovaj sos crveni neki smo isto dobili. Da ga tutnemo od gore. I ovdje se, brate, oras je osjećao. Izvod svudim oras. Puno belog luka, paradajza. Bibera, odlična stvar. E si ti za salatu? Uf, brat, uzet ću malo ove kobasičine. To si mogao da pocepaš odmah.
Jedno, pa da mi staviš tanjir. Znaš šta ću, ja ću ovako opaviti, to ovo ti izu i ovo što. Ne, kad daj meni taj kraj, što ima veze. Ne, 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 to daj za ženu sve, ajde. Da onda ti podijeli ženi. Ti žena po pola, ja ću ovo, može? Kobasica je. Koliko sam ih razumeo, i u punjenju, i ovdje ima nara. E, sad dalje sam leven i sve pa se ne vidi, ali... Ženo. Pikantni je ovo dosta. Kobaja, a? Mm-hmm. Evo ga ispada nar, stvarno tu je. E, ovo nisam jeo nikad. Ovaj ukus ne poznaje. A da, evo, šta je ovo? Gdje je kardamon što je rekao, šta je? Ništa, ovo nisam nikad probao ako nešto. Bukvalno umjesto bibera ima nešto. Neki začin. Jes, čudan ukus baš. Nije čista svinjetina, to je 100%, ima govedine. Nešto mi... Petral. Hm? Smeli su neli. Kako? Meli su neli. Meli su neli. Vidim, za moj ukus suvlja, volio bi da je više masnija, ali... Ali, ali moraš prijeti da ima originalan ukus. Da, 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 to ja, sigurno. Ja ovo nisam jeo nikad kod nas. Ja pravim s ovim sosom. A na primjer, jel voliš suđuk da jedeš i ono? Volim, volim prave suđukice, ja, sveže, na roštilju. Ja sam, volim dolje, brate, kosovski onaj, kad donesu meni dolje ovi moji kad idu u patrijaši i to, onda tetka ode u peć pa donese, to bi najjače, brate, suđuk ikad. Na šakav, to je jezivo, to ne, nema mi ođe to niđe. Da se jede tako dobar. Čuo sam da je u Novi Pazar dobar, to je to. Znaš gdje u Beogradu imaš dobre suđukice, Kosavčića. Gdje? Kosavčića, ćevabđenica. Mm-hmm. Tamo je generalno svo mjesto top, ali suđukice izvojuju. Sam bio mali, volio sam, brate, moš vjerovat, to mi je životna želja bila da bude mesar. Da to? Prijatelj iz detinjstva, imao je mesar u restoran, klanicu, i onda tako ja kad sam mali bio, kad je krenulo ono rat i bombardovanje, na, sećaš se kako je bilo ludilo, i onda sam išao kod njega, on mi da, na primjer, kaže, izguli mi kosti, ili ne znam šta, ja pođem tamo, zrežem ono meso, meni bilo no. Klinec sam bio zanimljivo, ono, da uzmem nož i da nešto sječem. I on mi da kao, evo ti, ponesi 2 kila suđuka kao kući, pojedite no. I to. I tako sam zavolio ovaj, i volio bi mesar da sam, to sam htio ti kažem. Ovaj. To ko hobi sad uzmi, kupiš prase. I na volim ja kad dođe doma nešto, pa Tijana neće da sječe. Ja ti jedva čekam to da uzmem, da malo, da se pravi majstor. Ne znam ništa ja, one kosti pomalo gulim i ono. A ne volim, nisam klao nikad. Ne, ne mogu, to ne mogu, volim da jedem. Ali bi volio ono, sad da ti, ne ti, nego eto neko drugi, nek ubije neku životinju, ja bi mogao, ne bi mogao da je derem i to. Da, lagano. Ali, na primjer, ono da je neko odere i to, da je ja istrenaž, ono, da je i sječem na komade, ne znam sad. Dobro, to za Kerove gledao si i sam, ja to. E, to bi volio, to je meni, meni je tu nešto, tu mi je zanimljivo. Lepo. I? Lepo smo se raspričali, lepo smo se najeli, ja bi želeo da te predstavi svojoj publici, da nešto kažeš o sebi više, nekim kratkim crtama, kako bi što više opisao tvoju ličnost, tvoj posao i čime se baviš, ako imaš neki projekat, slobodno. Ja sam, kao što sam ti prije rekao, još uvijek aktivni sportista, bavim se i dalje aktivno sportom, radim borbe, još uvijek. Znači, to će trajati još koju godinu i onda posle, ono što sam ti prije rekao, moja najveća strast je trenerski posao, da ljude edukujem, da probam da im nešto prenesem što ja mislim da valja. Opet namjerno moram reći što ja mislim da valja. Uživam najviše u tome da ljude edukujem i da se bavim tim, inače sam i selektor reprezentacije, imam svoj klub, držimo veliki klub u BG, 2-3 godine za redom smo najbolji u državi klub. Kako se zove? Fight Company. Bro. Držimo ga ja i moj prijatelj, eto, znaš, Vasketa smo prije spominjali, Vasu Bakoću Oću, i on je tebe pozdravio, Vaske. Tu je i nas, tu je i Aleksandar Ilić, Aleksandar Janković, ljudi koji prate MMA, znaju ko su ljudi tu. Nemanja Nikolić, eto, ajde da nabrojim, Vlasto Čepo, jedan momak iz Slovačke, tako, to ti je neka naša grupica ljudi koja se drži, probijamo se kroz pustinju i prašumu, svi se zajedno držimo, individualni sport jeste, ali mi smo kao jedna kolektivna porodica. Bravo. I ja to tako volim da držim, ja se osjećam
mogu da kažem tu kao neki kapetan to, te vojske ili tog broda, zato što sam eto sticajem okolnosti trener. Da. Pa eto kao neki malo veći uticaj imam na, na tu našu homogenu sredinu i guram te ljude. Bitno da ste vi zadovoljni, da se lepo družite, da radite posao i da živite ovaj život kako vi hoćete i da od toga nema lepše. Tako je, ja mislim da je to ono, brate, ono, formula za, za, za zdrav život. Apsolutno. Ono, za zdravu svijest. U bilo samo da radiš, svijet. Brate, šta, šta voliš, ono, uvijek će biti to... Neko će izabrat neku profesiju koja je manje rentabilna, neka koja je više, ali suština mislim da na kraju obojica u nekim poznim godinama ako rade ono što vole, bilo nerentabilno, bilo rentabilno, zdrava je glava. Bitno, si ti ispunjen iznutra i normalno. To je to. Boga mi, lepo ste to sve izdeklamovo. Jesam li, brate? Ja bi da polako privodimo kraj u ovoj emisiju. Brate, baš mi je bilo da smo se upoznali i da si me zvao i bila mi je želja i prije, da se ne ponavljam, prije par godina se upoznamo i radi pasa i radi svega i podržavam te, imaš moju veliku podršku i od cijele moje ekipe, vazda. Hvala vam puno, ja bih želeo da poručim mojoj publici da te zaprate na tvojoj društvenoj mreži, stavit ćemo ovdje dole u opisu naravno. I možemo da zatražimo račun pa lagano se rastajemo ako si za. Može, brate. Ćeš da popijemo nešto još ili... Možemo vode ove, a? Vode, vode, daj vode. Ajde, čekaj, ja ću sipa do sada. Može, slobodno, dolini je. Ostanite uz video, čekamo račun. Izvinjavam se, bi mogu račun ako nije problem? Naravno, samo jedan moment. Kartica. Hvala. Imaš neki utisak o hrani što se tiče svega? Ja ono isto što si ti sad kad si pričao, meni je... Možda prvo ovo, aj poslije ću reći lagano, da vidimo. Koliko smo skrivili? Skrivili ste 8,570 dinara. Dobri smo. Hvala. Hvala vama, ovo je za vas. Hvala puno. Ili ste veoma ljubazni. Hvala puno. Hvala vam. Hvala vam puno. Hvala puno. Svako dobro. Svako dobro i vam. Što se tiče računa, iznenađujući mali račun, s obzirom šta smo sve naručili, da smo krenuli od početka od čorbe, od mezeja, da nas je bilo troje, da je bilo tri glavna jela, 8,570 dinara. Jedina stavka, odnosno dve stavke koje prelaze 1000 dinara, u stvari ne, jedna stavka prelaze 1000 dinara, to je kupati. To je ono, ono sa jajetom, je li tako ili ne? Kupati, to je dugačka kobasica. Kobasica. Kobasica je znači 1100 dinara, ali sve ovo ostalo je, vidite, ovo, znači 480-750, znači čitam sad ova nazive i sve to, ne znam kako ide, ali stvarno račun kao račun je izgrmeo. Jedino što vodu ne vidim na računu, to su izgleda častili. Evo i rosa, tu je. Tri rose velike, 900 dinara. Znači, stvarno, svaka čast što se tiče svega, prelepa lokacija, prelep ambijent, Dunav pored nas. Eno, ženo, možda snimiš i ono što ide vodom, onaj teretni brod, ili kako se zove, ne znam ni ja. S obzirom da smo na Keju, s obzirom da je ovo mjesto prepuno restorana, nalazi se skroz na samom kraju, znači imate mjesta za parking, vidim napolju da se radi neka bašta, tako će biti za leto spremno, odnosno sad je već leto, ja kažeš, čim je prešlo 33 stepena. I moja topla preporuka da dođete, da probate ovu hranu, da uživate u prelepom ambijentu i to je to. Zahvalio bih se gostu koji je bio savršen. Izvinjam se ako ste malo zapostavili što se tiče hrane. Ne, brate, meni je bilo vrhunski. Eto. Iskreno mi je drago, to ja čujem i još mi je više drago što sam te upoznao, znači tako dosta je bilo ono preko Instagrama i preko telefona vezano za pse, ali mi je drago da postoji čovjek poput tebe koji voli kućne ljubimce, koji se, da kažeš, zalaže za njih i koji je sportista, samo nastavi to što radiš, radiš odličan posao. Hvala, i koliko sam uspio da skontam, odličan si čovjek. Hvala, brate. Svako dobro još jedan put, brate. Tako će, brate, vazda. Like, share, subscribe i podržite Savu. Vazda, ljudi, hvala. Ili Savo, opet sam ti zajebao. Savo je na crnogorski, Savo. Savo mi se djede zvao. Tako, no, ne. Može svakako, Sava je žensko. Zovu me Sava dolje nekada, ali to crnogorci, a? Nemaju on... Ne zove se mnogo ljudi Savo. Aha. Dolje. Aha. Sve Sava. A kako je Sava i Sava? Jedno je žensko, jedno je muško. E, danas mi je drug rekao jedan da je dao, da će da da djetetu ime, ili da mu je drug njegov dao djetetu ime Sava. Ne, to mi je rekao ovaj frizer, nije taj lik što mi brije bradu. Rekao mi je da intonacija je bitna. Da, nije naglasko. Sava, nego Sava. Sava. Zamisli? Zanimljivo. A meni je Savo, kao da imam 180 godina, brate, neki džet. Dobro, i posedeo si, dobar si, koji ja. Normalno.
Udruženje ćelovih i sedih ljudi. Vidimo se u narednim snimcima.